Prvo, s obzirom na to da turizam u Srbiji u poslednjih godina beleži izuzetan rast. Raspon se kreće od 13 do 18%. Znači, s obzirom na broj noćenja, Turistička organizacija Srbije je prepoznala jednostavno značaj te grane i da je konačno došlo vreme za promociju i razvoj. I s obzirom na to, kampanja traje već evo četvrta godina, upoznajte Srbiju, letujte u Srbiji, svake godine menja naziv, u stvari to je karavan Turističke organizacije Srbije koji uključuje lokalne turističke organizacije koje vrše promociju svog kraja u gradovima u Srbiji. Ove godine postoje takva tri karavana, jedan je već bio na Avali, jedan je bio u petak 8.6. u Vrnjačkoj banji i završni je 22.6. na Trgu Republike u Beogradu gde ćemo mi takođe biti. Ove godine se znači karavan zove Vidi Srbiju i šta ćete pamtiti, koje ćete momente pamtiti ovog leta. Naravno, mi smo bili prisutni tamo, imali smo svoj štand, prvenstveno smo prezentovali naše propagandni materijal, to je i suština znači predstavljanja. I odgovarali na pitanja, delili informacije. Moram da vam kažem da je dan bio izuzetno vreo i težak, međutim, Vrnjačka banja je prepuna. Iako se u njoj trenutno nešto radi i gradi, gradovi će biti gotovi do 1. jula. Malo je centar banje i iskopan i nepristupačan trenutno, ali sve to gledaju da saniraće i ima jako puno turista u banji trenutno, tako da je program krenuo od 18 časova i trajao je do 22 časa. U sklopu tog programa, znači, mi smo se predstavili, delili informacije, davali brošure, veliko interesovanje za naš kraj, prvenstveno za Staru planinu, naravno, ali i za Zavojsko jezero. Non stop ljudi pitaju za Gostušu, za Kameno selo, jer su gledali reportažu. Interesuje ih još uvek da li postoji mogućnost i gde se proizvodi piratski ćilim, gde mogu da kupe piratski kačkavalj, u vezi peglane kobasice, naravno, postoje pitanja. I u principu tražili su informacije o tome gde mogu da letuju u Pirotu posredstvom vaučera. Pošto je ta kampanja uglavnom promoter, da kažem, tog tipa letovanja. Tako da smo mi, eto, ja se nadam, dostojanstveno predstavili svoj grad, bilo je jako puno zainteresovanih ljudi i predstavit ćemo se, ja se nadam, još uspešnije u Beogradu, s obzirom na to da je frekvencija ljudi sada tamo jako velika, da s obzirom na podatke iz Turističke organizacije Beograda i Srbije, u Beogradu trenutno boravi jako puno turista. Mada, ova kampanja, moram da vam kažem, da je uglavnom namenjena domaćim turistima. I s obzirom na to da je urodila plodom, jer je 15% više domaćih turista na godišnjem nivou zabeleženo u 2017. u odnosu na 2016. a već i u 2018. prvi kvartal beleži rast. Što znači da ipak tih 5.000 na vaučer ima neku povratnu informaciju i ima efekt. Sve u svemu, vi ste zadovoljni Mi i smo interesovanjem. prezadovoljni interesovanjem i našim predstavljanjem. Zaista ne postoji čovek koji nas je zaobišao na štandu da nije uzeo neki flajer. Flajeri su tematske prirode, uglavnom imamo ih sve na jednom mestu, kako za koga. Tako da smo eto, podelili informacije i ono što nam ostaje je da sačekamo da bude i taj završni karavan 22.6.
pa da posle eto vidimo na osnovu broja poziva i rezervacija kakva će ova sezona biti. Ako se pojutru dan poznaje, ja se nadam da će biti vrlo uspešno.